all the time. This is Sakan Aksija and Ray Aksija. I danas NJVB Mita, dakle njegovo voditeljsko, ali i pesničko veličanstvo Mita, alias Dejan Dimitrijević u Zakonu akcije i reakcije. A zašto? Zato što je ostao još jedan restl od našeg razgovora nakon njegove promocije, nakon promocije njegove knjige Papir trpi sve. A restlovi su uvek nekako i najslađi. Pogotovo što se NJVB Mita sada sprema da odaje i neke svoje profesionalne tajne zanata. U stvari, kako ti piše pesme? Sedneš, zatakneš olovku za uho, zagledaš se u oblake ili to radiš na neke... To je mogao da radi Duško Radović i još neki čuveni naši umni ljudi, odnosno pesnici i pisci, a ja kada sam najumorniji ili kada sam pijan ili pripit, obično u autobusu kad idem na posao. Pošto malo spavam i onda sam uvek pospan i umoran, i klatići se u autobusu, tako gledam ljude oko sebe. Ideš ujutru na posao. Na Zelenjak, da. I za tih 25 minuta 30, nekada ništa, nekada jedan stih, nekada cela pesma 5, 6, 7 strofa, pa onda ja kad dođem kući, to sve iz telefona prepišem drvenom olovkom na čist beo papir i onda polako razrađujem, krojim i šta bude u tih 10 do 15 minuta, to je to. Retko se kad kojoj pesmi posle vratim da je ponovo prepravim, što mi stručni ljudi kažu da i nije dobro, ali kao za sada, pošto si još uvijek početnik, guraj tako pa kako bude. Pa dobro, mislim, nema pravila, ne bi bio pesnik kada bi radio sve u životu po pravilima. Trudim se da poštujem ta neka osnovna pravila, jer su mi rekli da svaka pesma duža od 5 strofa, kažu da to nije prava pesma, jer ako si sposoban i u 5 strofa je sasvim dovoljno da kažeš to što si hteo. I onda se ja trudim da baš budem blizu tih 5 strofa, da eto me priznaju i ti neki drugi stručni ljudi. Ali kažem, evo jedan slučaj, sedao sam, retko kad sednem, ali sedao sam u autobusu i preko puta mene jedan prilično krupan momak, odnosno debeo, slobodno mogu da kažem, a ja imam problem sa svojim stomakom gde mi svi govore da sam mršav, ali meni on smeta, za mene je on ogroman. I sad došlo je proleće, ono prošlo i on nosi jaknu kad joj vreme nije, ali ima kompleks zbog te debljine i malo i navlači tu jaknu na stomak. I ja ga tako gledam i kaže, moj vato, ništa ti to ne pomaže. I dok sam to njemu govorio u sebi, sinu stihovi, ja brže bolje vadim telefon i zapišem pesmu koju vam trenutno ne mogu reći, jer ja jednu svoju pesmu ne znam na pamet. Čak ne znam ni da li sam je sad stavio u knjigu, jer sam malo zbunjen da ovde potpisujem. Telefon pri ruci, možeš odatle da pročitaš. A ne, brišem, jer ne želim da mi neko ukrade, ako ukrade telefon, da mi ne ukrade pesmu. Moram da se čuvam, jer kažem, velika mafija vlada u svetu pesništva i pisanja uopšte. Uglavnom, svidela mi se pesma, da, počinje ovako. Spokojno sam tokom zime krio stomak ispod jakne, ali nažalost gotovo je s time, valja salo da se smakne. I onda sad ide dalje. Obično znam samo po jednu strofu svojih pesama, ali mislim da je i to dovoljno. Čini mi se da je ona u knjizi. Ako nije ovo, bit će u nekoj od narednih, naravno. A evo stigla i naša stanica, idemo iz autobusa sada napolje. Hvala ti. Prijatno. Pa da začinimo onda na kraju sve to jednom pesmom koja je idealna. Nema više od 5, pa čak ni 5, nego samo 2 strofe. A zove se More Marko i predstavlja jednu od njegovih otadžbinskih pesama iz knjige Papir trpi sve. Dakle, More Marko. Peče mene jedna želja žarka da dobijem snagu Kraljevića Marka, pa u skupštinu junak da svratim tamoših volova da se latim. U ralo teško da ih upregnem, zaruđenim lancima dobro stegnem, da izorem naše plodne njive, nek nam deca imaju od čega da žive. NJVB Mita, Dejan Dimitrijević, sa pozdravom Zakon akcije i reakcije njemu, kad već on nije pozdravio nas, i 2 njegove otadžbinske misli nastale verovatno kada je pesma More Marko, a to znači 28.2010. Srbi odavno nisu sisari, već torbari. Glava im je stalno u torbi. I recept za sreću. Kada sretneš dimničara, uhvati se za dugme, a kad sretneš političara, za kamen, brate. Zapamtite ovo ime, genijalni pesnik NJVB Mita, Dejan Dimitrijević. Zapamtite ga i pronosite njegovu slavu i nadalje. Slava mu!